se razlikuje od ovdje, ima posla tamo, može li se snađeš što ima nađe. Poštovanje svima, ajde. Poštovanje. Nećemo mnogo da vam oduzimamo vreme na ove praznične dane. Što bi Aca rekao, komunijonske praznike. I ostajem pri tome. Da. Mi smo danas išli zvanično da predamo zahtev i prijavu vezano za ovu po nama nemilu situaciju što nam se desilo na vojnom aerodromu Batajnica, gde je bilo po našim osnovama protivzakonito, neprofesionalno i represivno postupanje od strane vojne policije. Danas smo išli u generalštab. Ali pre svega, oni danas i sutra ne rade, čisto da znaš. Znači, lift ne rabotaje. Ako hoće neko da nas napadne, da znaje, čisto. Čisto, ako neke agresorske sile ili nešto hoće da napadne Srbiju, daj da vide, makar da odlože do srede, jer vojska ne radi. Nema veze, aj nećemo, budemo sad cinični, brati, oni su ljudi, imaju I oni prava. I oni su komunisti isto. Imaju prava da odmore i oni, Ne možemo da grešimo dušu da tamo na prijavnici nisu ljudi profesionalni bili prema nama sa uvažavanjem. Čak su se iscimali na telefonu da vide šta kako, da li postoji neka vanredna opcija. Jer nama je samo bilo da ovo se zaprimi, ima tri strane, ima dokaz ide i ima CD, evo vidite ovde u njihovoj ovoj varijanti. I da mi tražimo postupanje nadležnih iz unutrašnje kontrole vojne policije, znači kao što i u sastavu MUP-a postoji sektor unutrašnje kontrole MUP-a, tako postoji i sektor unutrašnje kontrole vojne policije, a svakako smo doveli pravne savete pa ćemo u skladu sa nekim našim ljudima koji nam tu pomažu oko pokreta i cele te priče, da već sa ovim primerom, a i sve u buduće, postoji mogućnost i retroaktivno, da se ne obraćamo samo jednoj, da kažemo, instituciji, kao što je sada bila ova varijanta, nego da ćemo mi i dok traju ove procedure i protokoli, da paralelno sa tim pokrećemo procese prekršajne za službena lica, procese krivične za službena lica, znači gde će nadležna tužilaštva proveravati osnovanost, a takođe ćemo pokretati u saradnji i sa nekim pravnicima i parnične postupke gde ćemo sad mi tražiti da nam se nadoknadi nematerijalna šteta na osnovu uvrede, časti, duševni bol i svega toga što oni tako rade prema nama, pa nas degradiraju javnost i sve ovo, kao što je bilo ovo ispred Batajnice. Nedolično i neprofesionalno postupanje vojne policije u prisustvu javnosti, tako je, ali dobro, to je već što se kaže, njima na obraz i na čast. I znajte da to neće to tako da prođe, može da prođe u smislu da se opstruiše, ali da prođe nekažnjeno na četiri fronta raznih institucija, pa ne ove, i neka bude teška, ali ostaće traga. A vojska Srbije ne bi smela da se bavi politikanstvom, nego bi trebala da služi otadžbini i narodu, da imaju morala i časti, baš ljudi sa Batajničkog aerodroma trebali bi onako nekako ponizno da spuste glave, jer moramo da se setimo one tragične pogibije ljudi, pilota iz helikoptera, to su sve njihove kolege koji su tu godinama radili, majori, potpukovnici, pukovnici, ja ne znam do kojih je sve činova bilo, gde je zarad neke političke igre, gde je teo Bratislav Gašić tada na mestu ministra odbrane i Zlatibor Lončar, poznati u narodu kao doktor Smrt, da naprave medijsku priču, pa su umesto da su poštovali sve varijante vezano za sigurnost tog leta, jer su prebacivali ono dete iz Novog Pazara, tako? Oni da bi sačekali mediji, da bi se to uslikalo, da bi bilo kao ono Vučić kad iz smetova snega nosi ono dete, otima on, da spase on, da pokaže, on je spasila. Tako su i ovi usmeravali helikoptere tamo gde je njima bilo odgovarano, pa su ti tragično ljudi nastradali. To su sve njihove kolege, a ja vidimo sad za vikend
sva ta vojska koja se očigledno po komandi čepi Vučiću, verovatno i tamo ima ovaj pošteni pripadnika ovaj vojske kojih ovaj ne zanima politika, ima svaka čast, ali vidim da ovi svi ostali su ono solutirali njihovom ministru za koji već ljudi iz SNS-a malo pa će da ga uvežu sa organizovanim kriminalom vezano za Dijanu Hrkalović, Veljka Belivuka i celu ovu priču, a to im je aktualni ministar Nebojša Stefanović, Vučić, veliko izdajnik, veliko albanski lobista i sve ovo ostalo, ali je njima bilo bitno da oni spreče dva građanina da se pojave na tom javnom okupljanju ničim izazvanim i sve ono što su oni naveli, to su takve besmislice, jer to je bio njihov preduslov, a ne osnovani osnov da bi bilo šta postupali prema nama. Znači, majica ne može da bude sporna sa šest slova koja ništa ne ukazuje niti precizira o čemu se radi i na koga se odnosi, i da na majici piše Vučić peder, koji Vučić, koji peder, i da piše predsjednik Vučić peder, koji predsjednik, čega predsjednik, koji Vučić i koji peder. Tako da mi nismo ovaj ništa precizirali, ja se nosi onu majicu i tu majicu smo protokolarno ovaj ponudili, to je staca je na moju inicijativu ovaj obuko dukser, ja sam rekao za onaj stativ da se diverzijono pregleda, ako treba nek ostane u pisarnici, čisto da vama dokažemo da nismo mi bili problem i da je to samo bila glupost, razumete, da bi u moru tih ljudi koji su bili tamo u ime građana javnosti pozvani na to javno okupljanje, samo je nama bio pripremljen unapred doček i sva ona policija koja je stojala ispred aerodroma, vi verovali ili ne, ali to poče od policijske brigade, inspektora u civilu, odelenja javnog reda i mira i vojne policije s kojima je policija ova civilna koordinisala, svi su oni tu bili nekako usmereni samo prema nama. Prema ostalima niti su vršili ovaj observaciju, niti su vršili bilo kako praćen lica, kontrolu lica, svi su ulazili bez ikakve problematike. Sančevima. Šta god je teo, znači tog dana mogu je, kogod je hteo da uđe na taj aerodrom, samo je nama to bilo uskraćeno, ali dobro. Tu smo mi, gledajte ljudi, vi morate da odvojite neke stvari, pošto ima ljudi koji ne znam, znači žive u nekom Titovom dobu. Ima i dobri stvari koje su bile u Titovo i Slobino vreme dobre. Nije sve bilo crno i loše. Ali vrlo malo. Ali slušajte jednu stvar. Vojska Titova ne bi se ovako ponašala sa civilima iz građana, jer za nas je zadužena civilna policija. Prvo da krenemo od toga. Druga stvar, pošto ima tu ljudi koji, znaš, ono kao, ne možete vi ispred vojnog objekta vam. I to se slažemo, ali mi nismo otišli u nekim normalnim okolnostima, nego u vanrednim okolnostima gde se aerodrom trog dana bio otvoren za civile. Znači, za medije, za civile, gde je bila sloboda kretanja omogućena, gde nije bilo protokolarne najave obavezne na prijemnici, pa eventualni pretres ili diverzioni pregled ili bilo šta, i da tek tako onda možete da stupite na teritoriju vojnog objekta gde važe usko neki vojni zakon ili vojni propis ili protokol. Tako da, kanite se te priče, pošto vi sve nešto usko, ima ljudi koji usko povezano samo gledaju. Da ne kažemo se ograničeni, ali... Ovaj, ima protokola gde je ispred nekih vojnih, policijskih objekata, strateških važnih za Republiku Srbiju i nije dozvoljeno snimati. Ali pazite, evo izvini, danas smo baš bili, na primer, tamo ispred generalštaba, pošto je generalštab premešten gore na Banjicu, znači ona ulica gde idu trole od partizana... E, vojna akademija. Da, to... od Pinka, da, pa nadalje. Nigde ispred ne postoji velika tabla gde piše da je zabranjeno snimanje. Makar se... mi nismo videli. Pa ne, nismo slepi valjda jebote. Nemoguće smo toliko nas dvojica slepi da smo videli. Jedino što smo videli na prijavnici je da ne može da se ulazi, civil nacrtan, i da ne može s pištoljem da se ulazi. S oružjem, da. I čak nema tamo zabrana snimanja, verovali ili ne. Znači, oni to i kad stave, oni ga stave u neki ćošak da Bog Otac ne može da ga vidi. E, mi se izvinjamo što mi ovako snimamo, mi smo na trgu, pošto nam je oprema se samo zapalilo u onom rancu, pričao sam ono večer u live-u i dan, mislim, još mi nije jasno kako je to uspelo, pa smo malo sad uz pomoć štapa i kanapa, izgorile su nam i neke kamere i telefon i neki mikrofon i bežični, žični i neke eksterne baterije i mnogo tih stvari koje su nam ovaj potrebne ovaj za nesmetano ovaj, da kažem, streamovanje i sve ovo ostalo, ali dobro, rešit ćemo i to, mnoge smo teže stvari rešavali pa ćemo rešiti ovo. Hoću da vam kažem ovaj, da ljudi, mora da postoji minimalan otpornik
Evo, to smo mi sa ovim našim društveno-političkim aktivizmom. Jer ako ne postoji neko ko će da ih usmerava, da moraju da rade zakonite stvari, da moraju da rade u skladu sa službom, da moraju da rade po pravilima službe, šta više njih sprečava? Ovo sve što se dešavalo na Batajničkom aerodromu, da smo mi 1% nešto prekršili, 1%, ne 100%, 1%, mi bi bili uhapšeni. Da li od strane vojne policije ili od civilne, sve jedno. Mi smo napravili, kako oni to kažu, problem, zato što smo mi njih upućivali i opominjali da moraju neke stvari i odluke da striktno donose u skladu sa zakonom, a ne po usmenoj volji i želji aktuelnog diktatora na vlasti Aleksandra Vučića. Jer njemu je očigledno bilo strateški tu da se mi tamo ne pojave. Valjda se plašio Acine majice, pa kad smo otklonili Acinu majicu, ne, ja ne znam šta taj čovjek više je. Ili, gledajte, evo, makar ja neću da vam dužim danas, neka Aca malo više priča, ali gledajte jednu stvar. Imate live gde je on nas, to jest mene, lično isprozivao. Personalno isprozivao. I na kraju tog live-a on je opet rekao da je sve to demokratija i da je sve to tako mora da bude i da se trpi. Imate više obraćanja u zadnjih godinu dana Aleksandra Vučića, gde on sam za sebe kaže da je picousti i pičkousti, da je peder, da je ubica, da je... Da, i to njemu kaže to ne smeta. I on stalno to javno nešto potencira da mu ne smeta, a s druge strane mu opasno smeta. Ili, ne znam, ajde Vučić neka kaže ovima, ako mu stvarno to ne smeta, onda ne znam šta mu je problem kad mu mi pravimo Sneška ispred predsjedništva, pa mu navučemo istu takvu majicu kao što je bio Aca i stavimo fantomku, pa posle 5 minuta istrčavaju ove njegove kobre da sve to neutrališu, sklone ili bilo šta. Predsjedniče, jel vam smeta Vučić u pederu i sve ovo ostalo što ide uz paketu, ili vam ne smeta, ili to samo zvanično za javnost, a privatno imate šizofrena cepanja. Šaljete batinaše. Moramo to da znamo. Jer ako vi dalje imate ono da vi, kako vi kažete da je to istina, a ja vam ne verujem ništa što vi kažete da je istina, onda morate ove vaše dupe uvlakače iz raznih tih bezbednostnih sektora da im kažete da ne ometaju naše političke slobode, građanske slobode, da nam one ometaju naša prava, jer vi sami kažete da je sve to demokratija. Pa onda nas pustite da uživamo u svojim građanskim pravima koje su nam ustavom zagarantovane. Jer mi nismo došli puškom na aerodrom, mi nismo došli da vršimo diverziju ili špijunažu. Diverzija nije potrebna, a špijunaža još manje, zato što vojska Srbije ima instaliran NATO u generalštab. A nije članica NATO. A vaši zvanični službenici koji tamo rade, očigledno da sarađuju sa drugim strukturama i stranim službama bezbedno. Tako da, šta može naša kamera nešto da snimi, što ne bi snimilo na hiljade ljudi koji su boravili tamo na aerodromu tog dana? Ja ne pričam o nekim normalnim okolnostima kad je tamo samo vojni aerodrom, vojni objekat i kad je strogo na snazi protokol koji mora da važi jednako za sve. Ali tog dana vi ste imali hiljade i hiljade civila koji su snimali, slikali, zvanične medije. Jedino možda bi vam smetalo što bi mi možda nešto snimili pa dokazali da nije to baš tako i nismo mi to nešto tako kako vi to prezentujete ili bilo što. Ja treću opciju nemam, jer meni nije jasno, mi odemo sa majicom Vučiću pederu i sa svim stvarima ispred predsjedništva gde je zmijarnik, a ovamo ovi istrčali kao da se učepe, da oni pokaže. Sad, ovaj ne sme ni da pročita šta piše slova. E sad, zato što ste išli da se učepite i to sve, i što ste možda dobili onako preko ramena to legendu, a pri tome vrlo dobro znamo da se policija koja je tu bila okolo bukvalno smejala, jer njima bre ovako im došlo. E sad se malo vi mačujte s ove dve budale, odnos na mene i na Acu, jer oni su tako isto pa su dobili po glavi, pravno su dobili po glavi. Pa se sad češu tamo i da ih će A sad ovo, prema tome moramo i to da obavestimo, da sem to što je vojna policija već juče je ekspeditovano i za nadležnu policiju, teritorijalno nadležno, a i famozno opet za inspektore javnog reda i mira, koji su stojali tu sa strane, imali uvid šta se dešava, nisu hteli da nas uzmu u zaštitu kao civile, jer vojna policija nije imala ovlašćenje i prava onako
da postupa, da nasrči na nas, da nam privremeno oduzima našu privatnu imovinu, jaco su udarili. Jer smo i taj snimak dostavili. Tako da to je to. Češat ćete se, kao i uvek. I samo hrabro na sudskim postupcima, nemoj u hodnik da mi spuštate glavu ili da jurite moj broj telefona pa da me zovete da se nalazimo po kafićima, ja ovo jel bi moglo da obustava postupka. Samo hrabro u ime Vučića. On vas navuko da mu ližete, da se ne izrazim šta, on neka vas i brane. I to je naše ono... Jednako je pravnik Vučić. I to je ono što na... Jer gledajte, u ovoj borbi, gde s druge strane, nemate limita, jer oni vlast, moć, sve živo, protiv zakonje sve. Mi možemo sad samo strateški da širimo taj front borbe. Jer gledajte, sad su najbolji ovi oficiri, to jest najjebače, na četiri fronta. Na ta četiri fronta, tamo će biti neki drugi odgovorni ljudi koji su po zakonom dužni da ovde rade u skladu sa zakonom. Ako i ovi ljudi ne rade u skladu sa zakonom, onda ćemo i protiv njih podnositi prijave. I tako se širi front. Pa da vidimo koliko je vas ljudi spremno zarad Vučića koji vas i ne zna i smatra vas da ste statistika i broj. I prve sekunde kad budete bili na klackalici, gurnuće vas niz vodu, jer on mora da poštuje zakon i ustav i vi službena lica morate da poštujete zakon i ustav, a mi možemo kako hoćemo. Ako ćemo da budemo uzorni građani, mi možemo da poštujemo. Ako ćemo da se kurvamo i da se kockamo, mi ćemo da poštujemo granicama maksimalne one varijante. Ako pređemo tu granicu, svakako ćemo mi odgovarati kao građani. Ali opet, mi možemo kako hoćemo, a vi morate kako vam pravila službi zakon nalaže. I svako vaše protivzakonito delovanje, postupanje, bit će medijalizovano, javno istaknuto i procesuirano kod nadležnih institucija da se ostavi traga. Da li će ti nadležni da rade svoj posao u skladu sa zakonom ili prikrivati se ovo, samo će se i drugi ljudi upetljavati, pa ćemo da vidimo ono, ničija do zore nije gorela. Eto, toliko što sam imao ja da vam kažem. Evo, Aca. Evo, jutro ste imali priliku da vidite ovaj u Boru dešavanja, šta se desilo onim mladim momcima, gde one... Sinoć bilo, ili? Sinoć, ali jutro smo postavili mi, zato. Zato što su momci, ono, prvi maj, otkud znam, da li su oni mogli da rade, živo me interesuje, da ga onako sred grade. Pritom, službenik policije nema kapu, evo vama iz unutrašnje kontrole. Drugo, kaže, nije dozvoljeno snimanje, dozvoljeno je snimanje. Tako da, naučite vaše službenike najosnovnijim stvarima. Znači, ako nisu sposobni da nauče 20 rečenica, ako nisu sposobni da mogu da legitimišu samo po tom i tom članu, neću da vam kažem koji je, otvorite tamo knjigu, ono, bukvalno vi što radite u policiji treba da znate 20 rečenica na pamet, vi koji ste na terenu. Ja ne znam, ono, koji ste vi školu onda išli, znači nemoguće, ne možete 20 rečenica da naučite na pamet. Drugo, ovaj stručnjak Trifunović, evo, gospodine Trifunoviću, ti si potpukovnik. I moj deda je bio penzionisani potpukovnik, ali znaš zašto? Ne zato što je bio nešto malo nesposoban ili tako, nego zato što onu pičketinu od Tita, razumeš, nameštali su ga tamo i umjesto da bude on neki general, pukovnik ili šta već, ona pičketina od Tita i govnari, neki su ga namestili, tako da je penzionisani sa 40 godina ili manje, penzionisani potpukovnik, a Trifunoviću, za razliku od tebe, taj čovjek, moj deda, je imao ispod sebe 5 do 10.000 vojnika, a živo me interesuje šta ti imaš i upoznaćemo se ovako što se kaže i na sudu, jako lepo, jer to što si ti uradio, ti nemaš prava da postupaš prema civilima na polju, drugo, nemaš prava da postupaš prema civilima kada ima 3.000 civila tu koji ulaze. Ja mislim da samo tenk nisu uneli, znači ljudi su nosili rančeve. Složi se, Aso, sa mnom nema prava, jer je već tu prisutna policija. Između ostalo, to... ali ljudi su nosili rančeve, ljudi su dečije rančeve nosili, neki su nosili svoj ranac i ranac od deteta, sve imate na snimku. Ona i nosi motku sa zastavom, znači nema šta, ne nose, a sad smo nas dvojica, šest slova je problem, gde ne piše, opet Srđan je lepo to objasnio, gde ne piše ni Vučić, nego Vučić, ni koji je pedar, to što on želi da pokaže da je on mačo muškarac, to je jedna obična pederčina, što je dokazano, klasičan homoseksualac, ali šta je da mu radim, te njegovo pravo, onda privatno bude i neka u sebe ubacuje šta god hoće. Znači, što se mene tiče i drogu, i alkohol, i neka pije i sve to. Ali vi niste dužni da njegovu bolest štitite. Vi ste dužni da štitite ustavni poredak Republike Srbije, vi ste dužni
da mnoge druge stvari radite, ali ne u ime naroda i za ono zašto vas narod plaća. A evo, i narod treba malo mozak da uključi zašto plaća. Evo, gospodinu Trifunoviću, pošto je potpukovnik vojne policije. A gledat će sigurno on to. A gledat će, pošto mi smo i sad ovamo videli da nekako i kad smo danas bili, da već se zna o čemu se radi, ko smo mi, šta smo i sve. Evo, ja mu savjetujem da nekako mu nađemo komunikaciju sa onim momkom iz Kuršumlije, tako, koji je vršio javni apel na društvenim mrežama kako separatisti ulaze na našu teritoriju, kradu imovinu, drva i ovo sve ostalo. Pa gospodin Trifunović da opravda svoj čin i sve ostalo i to njegovu vojnu spremnost i sve ostalo, neka odredi četu, vod ili šta već kako i neka ide tamo što mu je zadatak i zašto je plaćeno, to je da štiti ovaj narod i teritorijalni integritet Republike Srbije. A pošto oni to već odavno ne rade, samim tim što daju akreditaciju ovom majmunu koji je potpisao briselski sporazum i celu tu priču, a to je loša verzija onog Ahtisarijevog plana i cele te varijante, ljudi moji, vi ste kapitulirali zajedno sa ovim izdajnikom i vrlo dobro vi i službi znate šta se radi, šta se sprema, šta se priprema i šta će biti u državi. I opet ćete da očutite kao najobičnije pičketin. Da. Znači vas je, alo, tu vojsku, ne, znači neću kažem za starešine ovo vaše. Ne važi za vojsku obično koja je izvršavala naredbe. Vas je bre Slovenija isteralo lovačko udruženje. Iz Hrvatske tamo neki narkomani su vas isterali. Govorim za JNA. Isto iz Bosne. Neki narkomani su šilili patku na vama. Kako vas bre nije sramota da obične građane, patriote, rodoljube maltretirate? Znači, iz tih avnojevskih bivših republika, lovačka udruženja su vas isterala, alo majstori, vi, komandanti, pukovnici, potpukovnici. Ovo se ne odnosi na običnu vojsku. A dođete ovde da šilite patku na običnom narodu. Treba nekad, ovo vam treba nekad, da razmislite. Ljudi, ne valja ovo. Jer gledajte, ne valja i ovo što mi radimo, jer mi sad dokazujemo i narušavamo institucionalnost nekih, Ali vi to radite u službi Vučića. Nemojte da se bavite politikanstvom, brate. Ljudi, mi ništa tamo protiv zakonito nismo uradili. Ako ste vi imali pogrešno tumače ili pogrešno namerno neki osnov ili ste uinstruisani od strane vrhuške u državi ili policije javnog reda i mira koji su vam možda rekli da to radite prema nama, da tu represiju, presiju, ograničavanje zakonom i ustavom datih sloboda, mora da ste svesni da mi ništa protivzakonito nismo radili i da su vaši osnovi za vaše protivzakonito postupanje jako diskutabilni i smiješni. I ne znam ko će moći da vas sutra prekstra u nekom pravnom postupku brani i štiti od vaše odgovornosti. Jer mi smo i dokazali kad smo neutralisali vama samo spornu majicu. Jer zašto je vama sporna majica kad se Vučić ne ljuti, brate, sa tom majicom? Ili onda Vučić laže javnost? Kad smo rekli, evo, pregledajte ovaj nosač za telefon, diverzijono, ostavite godinu pisanje, i dalje nam ste nam omogućili slobodu kretanja. To što je gospodin Veličković, kapetan, rekao, pa ne ograničavamo mi slobodu kretanja zato što nas niste ufiksirali tu ispred. Ali vi nama niste dozvolili da mi uđemo na manifestaciju i samim tim vršite diskriminaciju nas. I svrstavate nas bez pravnog osnova, rešenja ili sudske odluke da smo mi ili ekstremisti, teroristi ili nepodobni građani. Znači, vojska se bavi politikom i politikanstvom. A onda vi sami s vašim postupcima narušavate institucionalnost i dobro građanskih odnosa sa vojskom. I tu je sve jasno. I ne može ljudi koji su zdravo razumni, to nema nikakve veze da li se mi vama sviđamo ili vam se ne sviđamo. Da li naš rad i ono što mi radimo je na vašem intelektualnom nivou i razini, što se ono kaže, da li je to dobra priča ili loša, ili ovo za vas, ne znam nija šta, šarlatanstvo ili nemam pojma nije. Mi samo na naš način ukazujemo, a ujedno i dokazujemo da neko je sebi dao za prava protivzakonito zarad nečije volje da usmeno sluša protivzakonita naređenja koja nisu u skladu sa pravilima službe određenih institucija zarad raspoloženja i volje aktuelnog režima.
Vi se bavite politikanstvom, ne mi. I to je kraj priče. Mi da smo narušili javni red i mir, ili da smo narušili bilo kakvu vrstu bezbednosti vojnog objekta, vi bi imali osnove da nas uhapsite i pravno procesuirate. A vrlo dobro znate da mi ništa tu nismo uradili, čak nismo bili ni provokatori. Jer ne možemo mi da budemo provokatori, mi nismo došli sa transparentom koji je pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja. Ako je ovo demokratsko društvo, onda i sloboda političkog govora slobodna. Ako mi smatramo i većina u Srbiji skandira, viče, piše da je Vučić, da li je on ovakav peder ili po meni karakterni peder, to je moja lična stvar. I vi nemate prava to da štitite, jedino može Vučić po zakonu privatno da me tuži za narušavanje nekog duševnog bola ili ne znam ja čega. Ne možete vi da se bijete i da se otimate ko će više da ga zaštiti da bi eventualno neke naknadne benefite. Jer s druge strane morate da znate, imamo iskustva, a o tim iskustvima ne možemo javno da svedočimo zato što ćete misliti da mi uživamo u tom. Kad dođe stani pani, slušaj sad šta pričam, kad dođe stani pani, uglavnom svi idete pod led. E sad vi zaključite šta sam vam rekao. Neće Vučić da vas štiti za nešto što je već javnost do koje je doprelo to nešto, imalo stav da je to nešto neljudski, protivzakonito i da to nije nešto korektno i u redu. Jer on treba kao primer da bude nosilac i temelj gde se poštuje zakon i ustav. A to što je sad kod nas drugo i to što je kod nas sad već ustaljena priča da je to u narodu prihvatljivo i dozvoljeno, jer nema ko da mu se suprotstavi. Pa kad mu se neko suprotstavi, ako je to neka druga strana kojom je dat, da kažemo, amandman, da može da mu se suprotstavi, pa je to ispraćeno kroz medije, pa kroz nevladin sektor, pa to ono, pravimo se, igramo se demokrati u zemlji. Ali ovo što mi radimo, to njih opasno boli. Iako je to sitno u promilima, ali vidite, iza nas niko neće da stane. Nijedna organizacija za zaštitu ljudskih prava se nije oglasila, koja po defaultu je u obavezi da prepozna neke stvari, pa da iznese javnu kritiku, javnu procenu, javnu ocenu. Zato što svi smrde i što su svi jedna medalja, a dve strane. Mi smo tu sa narodom i to je to. I umesto da 1. maja bude, 1. maj bude dan žalosti, jer su naša sabraća i sestre proterani iz zapadne Slavonije tada u nekoj akciji, nebitno. Ja ne krivim te što su njih proterali, ja krivim naše ljude, naše vlasti, našu vojsku što ih nije zaštitila. Mene ne interesuje druga strana u ratu, mene interesuje moja strana, moj narod, moji ljudi, moja ta vojska, ako ste vi vojska. Šta ćemo sad, što niste 1. maja napravili dan žalosti da bude 2. i 3. maj, kada su te ljude proterivali odatle, ubijali, šta god su im radili. To ne, ali zato 2. i 3. maja vojska ne radi. Jel, eto, od 1. maja ostalo, pa rekao da se malo proslavi, da se reinkarnira Tito, evo vam ga Tito. A sad ćete vidjeti dokle će Tito da vas dovede. Kad opet par vas ostane bez plata i suspenzije, šta ćemo onda? Onda ćete opet da plaćate da imate decu i kredite, a mene boli baš uvo za vašu decu i vaše kredite, iskreno. Jer ni vas ne boli uvo za na moju slobodu kretanja. Znači, ja od vas nisam tražio da u Batajnici vi meni date da jedem, pijem, spavam, nego sam samo želeo da snimim nešto. Da li ja na majici imam Vučiću pederu, Tito pederu, ne znam, Tadiću pederu, zar je to bitno što ja imam na majici? A pritom ja imam slova, ja nemam tačan natpis, nema imena, prezimena, nema nikakvog vređenja, nikakva obeležja nisu nošena. Čak su ljudi nosili obeležje drugih država, eto, na primjer Rusija, iako je naša, ruski narod je naš bratski narod, no, ljudi su nosili ruske zastave na majici, što njih niste sankcionisali, jel? Po zakonu i pravilima vi samo srpske zastave možete da prihvatite unutra i majice sa srpskim zastavom. Eto, čuli ste šta, videli, eto, ostali smo i traga, još jednom ko se uključio, bili smo u upravi vojne policije, unutrašnja kontrola vojne policije, zbog praznika se ne radi, radit će tek od srede,
ne možemo da grešimo da nisu tamo ovaj na prijavnici bili kulturni i ljubazni, što po defaultu je naše da ih pohvalimo, ali s druge strane po defaultu to je njihova i obaveza. Tačno. I to je to. Ali ne bi bili fair i pošteni kad ne bi to i mi istakli. Jer ljudi, kad neko radi sve kako treba, sa nama nikad nije imao problema. To znaju ljudi iz policije. I tačno znaju ljudi iz policije, ovaj, gledajte, to što oni možda javno ne mogu da dođu kad ih mi snimamo i da nam kažu da im je neko to naredio, da im je pripretio, da ukoliko to ne sprovede, da će imati konsekvence, možda dobije ovaj, niže raspoređeno radno mesto, eventualno suspenziju, otkaz ili bilo šta, to su već sad druge stvari. Mi ne bi time da se baš hvalimo ili nekim stvarima, ali gledajte, kad preterate, kako da kažemo, onda morate da snosite konsekvence, a i mi da vam omogućimo da vi najbolje shvatite, vi koji ste prestupnici, da li će ovaj, u ime zakona i pravde, ti ljudi koji su vas terali da, na sve to, jednostavno sutra prekstra stati u vašu zaštitu. Malo mučite glavom, prosto. Ajde, sve najbolje, prijatno.